Sneg do kolena i temperature ispod nule pravo su vreme za dobre stare pihtije. Zato smo došli u selo Barzilovica kod Lazarevca da vidimo kako ih 3 domaćice spremaju. Stavljaju se svinjsko, može i goveđe meso, ali i svinjsko može to. Stavlja se od kolenica, nogice, od glave i kožmurica. To mora da ide u pitije, ne može ući suvane. Znaš, jer mi ne stavljamo želatin ko što se to stavlja pa da se ono uvane. Ovo su one zdrave domaćinske. Samo, eto ti posoliš i staviš vegetu, luka, belog, bibera, loborov lis i to ti. Kuva se, Boga mi, 3-4 sata, mora se kuva. Probaš viljuško meso. Probaš viljuškom, izvadiš sa viljuškom, ako se odvaja, onda je kuvano. U sljedećoj fazi šta se dešava kad se završi ovo kuvanje? Uzmemo cedaljku i procedimo čorbu. Povadimo meso iz kazana, može da se samelje na mašinicu ili da se iskida meso ako je raskovano. I onda sastavljaš meso u čorbu, stavimo beli luk, stavimo malo bibera i kad pripremimo ovo sve, mi onda razlivamo. Jede se posle jedno 5-6 sati, ako je na dobroj hladovini, a ako je veća temperatura mora i duže da se stegne. Ovako, kad se ovako lepo stegne, uhvatiš neće niko, ne drma se ničem, onda su gotovi, nema tu šta drugo. Mogu se služiti i same, a lepše je uz predjelo, uz neki lep pogaču, salatu. To nam je to za predjelo, drugo nam nemamo, ne treba ništa. Pa, kome sad više treba glavno jelo posle toga? Ranije su se pihtije spremale isključivo u zimskom periodu. A danas kada frižideri rade svoj posao, ovim tradicionalnim specijalitetom možete se počastiti u bilo koje doba godine.